U toku emisije pitanja gledalac Anđela Đuričić je saznala da je Zvezdan Slavnić pre nekoliko dana na Blic poljubio Anu Ćurčić. Zašto si one noći imao potrebu da poljubiš Anu na Kvarnu? Glasilo je pitanje koje je voditelj pročitao Zvezdanu, a Anđela se sledila. Ma ne znam, to sam uradio u tom ludilu. Bolje to nego da sam je pljunuo. Ja sam uradio, a ona je pobegla, rekao je Zvezdan. Jel su vam se dodirnule usne, pitao je Darko Tanasijević. Nisu, rekao je Zvezdan. Jesu, poljubio me na blic, nikakav je osjećaj bio, bacio je kao foru, ali je totalno beznačajno, bitno i neznačajno bilo. Ne bih da razređujemo temu i pravim tu neke probleme, nisam uzvratila, to jako je bitno, rekla je Ana. Kakav je ukus Zvezdanovih usana, pitao je voditelj. Nisam ni osjetila, beznačajan, rekla je Ana. Ispričao mi je i rekao da je bio u vrhuncu ludila. To je to, ne mogu da kažem nešto što nisam videla, rekla je Anđela.